Zovem se Vasilisa Milojković, imam 16 godina, iz Ćuprije sam, pohađam gimnaziju Svetozar Marković u Jagodini i učenica sam filološkog smera. Uvek imala želju da što više sazna, da što više otkrije, prouči. Ja mislim da je ta njena potreba da stiče nova saznanja dovela je do toga da osvoji tako visoke rezultate na svim nivoima takmičenja, pogotovo što su to takmičenja bila iz različitih oblasti. Jednog dana se polaže srpski, drugog engleski i ona je na tom testu iz srpskog jezika od 120 poena imala 120. Tako da je nama Vasilisa već bila ime kad smo pogledali test, to se skoro ne dešava. Ona zaista puno radi i mi smo ponekad i ljubomorni iz razloga što nemamo neko vreme sa njom i stalno je teramo, ajde, pusti više tu knjigu, budi malo sa nama, dok ona kaže ja želim sada da radim da bi mogli da živim onako, kaže, kako sam sanjala. Što se tiče nagrada, odnosno pesama koje su nagrađene, sve su mi podjednako onako dobre i drage, ali ono što sam ja izdvojila lično, to su pesme koje se nalaze upravo u tom zborniku koji je nastao posle te književne kolonije. Ono što je zanimljivo za tu književnu koloniju je da oni pohađaju 5 dana radionice, imaju obuke i sve to što je nastalo na tim radionicama štampa se u zborniku. Posebno bih izdvojila nagrade međunarodnog karaktera. Recimo, dobila sam 2. nagradu za svoju bajku u Rusiji na konkursu koji je raspisala Katedra za ruske studije Univerziteta u Banja Luci. I recimo, interesantno mi je jako i drago što je moja pesma bila prevedena na bugarski jezik i pohvaljena u bugarskom časopisu Roda. Ona je stvarno jedna, ne samo izuzetan đak, nego i stvarno dobra drugarica. Vrlo je pažljiva, uvek je tu da pomogne, bilo to škola ili da da neki savet. Stvarno je otvorena za razgovor i dosta je zrela za svoje godine. Vasilisine teme su prilično široko postavljene. Naravno, ona piše o ljubavi, ali ona ima izuzetno dobre i duboke misaone pesme, one pesme koje odišu duhovnošću. Neke od njih možda čak imaju i elemente, ajde da kažemo, religijskog nekakvog karaktera. Samo je dobar čovek srećan. Veliki od Boga dar, u dobroti biti car. Dobre misli svima deli, reč dobra srce razveseli. Zato dobro pričaj, radi, misli, zbog svog puta ka svetlosti. Bićeš radostan, bićeš večan, samo je dobar čovek srećan. Svakako ja smatram da je sve ono što pišem zapravo govor moje sopstvene duše i to je taj jedan trenutak u kome kao da nebo šapuće šta treba da se stavi na papir. Mnogo snova i mnogo misli u glavi o budućnosti, ali jeste jedan veliki san objaviti svoju knjigu, da li roman, da li knjigu poezije, ali eto, svrstati se sa nekim književnim velikanima je nešto čemu zaista sanjam i naravno još mnogo stvari, ali zapravo najvažnije je da na tom putu ostanem srećna i zadovoljna onim što radim. Želela bih da se od srca i najlepše zahvalim Fondaciji Nikad nije kasno, zato što ova podrška i pomoć mnogo znači.